Pozdrav ljudi, dobrodošli na novi video na mom kanalu. Danas snimam FIFA 15. Evo vidite novi tim i novi profil. Evo na golu je, ne znam kako se zove Rufier. 3 štopera je David Luiz, Ramos i ovo je Kastan. Sredina desno Miller, Hummels, ako se ne varam, Gundogan, baš kao Hummels igra štoper ovog sredinu. Vam je Eriksen ispred Pjanić, Silva i u napadu Falcao i Dzeko. Dobro, imamo neki ovdje pek. Tu ćemo otvoriti. To je ba mali, onaj mini bronc, vidite. Pusi smoke po pek. Ništa tu mi ne treba, piksel odmah. Ni tu mi ne treba, sam ćemo to uzeti tu. Evo igramo season opet. Ljudi, igramo protiv koga? Neko, ne znam, Racing klub. To je dobro. I pišite u komentare šta bi još mogli da snimamo mobilne igrice. Pa eto. Probat ćemo. I krenuli smo. Sjajan pas. Falcao. Evo vidite. Ovo je novi profil. Iskreno, mnogo je bolje od onog. Vidio sam, tam nismo imali 3 dobra igrača. Bio je sam Dzeko. Dzeko sam je bio dobar. I to je to, ja mislim. Godin, stoper jest. Nismo imali igrača lijepo zasredi. Evo, da li će već biti 1-0? Neće. Trebao sam još ovat loptu. Ali ništa. Falcao. Dzeko. Ljudi. Hrvatska je ubila Islanda u rukometu. Na početku, barem prvo vrijeme, drugo nisam gledao. Mislim, nije mrsko bilo već. Meni bitno, ne znam ja što gledati. Nadam se da je bilo zanimljivo. Evo ga, 1-0. I Falcao. Pogledajte, lijepo smo zavrnili. Mrsko. Nećemo to gledati. Odmah smo otigli loptu. Oj, previše. Sad napuno. Eto, jebo ga Rezulana. Ovo smo bez veze primili. Iz ničeg. A dobro, iz ničeg smo ga i dali. Još malo kapar, morat ćemo se probati nekog naći. Možda čak i u ovu, ako pobjedimo, eto. Naći ćemo nekog jeftinog. Ali dobro, evo. Otićemo vidjeti barem pošto je. Neko mi treba za sredu. Modrić. Njega sam planirao. Jer
možda bude i pasu, možda sa evo ga 2-1 Eriksen. Dobro. Kastan za Eriksena. Pjanić, sada visoka lopta, dobar bio pas. Ali jebi ga. Ljudi, pričao mi jedan danas drug. Bilo tu možda ima godina. I vraćao sam, bio na pecanju, vraćao s pecanja. I kako sad idu kola, neka on ide lijevom stranu. Auto. Ako ne zna šta su kola. Ovo je faul. I sad moram kusati. Ja i auto ide na njega. I on nije imao gdje. I u kanal uleti i nabije se na jaja. Kaže samo mu jaje nije ispalo. I onda je krenuo ponovo. I još jedna kola su letla. I šta ja uradim? I on uleti u polje mina. Ali se izvuku nekako. Opa, ne valja šut. Joj, 80 minuta, a dobro ja vodim. To nisam znao. Ozbiljno. Sad kad završimo vidjet ćemo igrača. Možemo Modrića. Je, dobra lopta. I 3-1. Kao je zabio 2 gola. I to je to. Vidite Jura koji sam zašto igra. Izgubio, jo. Bude ovo nisam ja igru da znate. Odmah. Da ne bude, ja sam toliko loš. Mada sam loš isto toliko. Da nađemo liga, čekajte to određem. Chemistry moramo ovdje spojiti. Evo ovo moram. Idemo Modrića vidjeti. Pošto je. Evo je skup. Modrić 20.000. A ja ga nađem neka za 4. Kroz 50, iskor 45. Kazimiro Kovačić. Čeriš isto je jeftin. Isko. Evo vidite 10, 20, 22. Čeriš je 4.000. 10, 15,
45 za ovaj izgled. Okay. To je drug moj. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj.